Ali eto, kad si mene govorio još o 9. mjesta, imao sam planove. Baš u svoj kup u Petrinji da prosavim, da okupim ekipu, šta će sad. U Petrinji imate isto kuću? Da, to što nas jedi. Aha. Ovoga, i šta je bilo plan, koliko ekipa, šta tu, šta... Pa naravno, pošto sam morao pridržavati ovih mjera, kako su sad... Ajmo stati ispod ovoga, može... Nemojte, ja vas dobedem, pa baš da tu ne stojimo. Da ne. Aha, vi ste te... Ja, da, ja to sigurno. Nemojte. Nismo se. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti. Sretan rođendan, Nino, sretan rođendan ti. Čista teta koja krade djeci godine, pa sam Nino pomladila. Ali ja sam u 14, ja sam mu došla čestita 14. Bravo, vi ste još bolji od mene. Da, kad moraš prvo poželiš. Da, želiš sebi želiš. Jako poželim. Ne znam. Bravo!